100 evra. Evo, evo parte, ljudi upajte na Discord, moderatori, dajte link Discorda, kako se zove, i polako, slobodno ubacujte učesnike, znači treba nam... Pečurka i dalje nije tu, tako da će... Kenja, Kenja, kaže Kenja. A Kenja, Kenja mu se ja usta, brate. A, u svakom slučaju, znači ima nas troje, znači 7 učesnika ubacite slobodno u poziv. 7 koma. 7 učesnika, da, da damo što veću šansu ljudima da osvoje lovu. Elem, prvi TikTok, no lifer, najsmešniji, da, da, najsmešniji moment je, ali Tevra neće ceo da puštam, nego drugi, ja mislim, po redovi je, ono, kad sam ga čuo, Tevra preplakao sa majke. Dobro, čekaj. Sisaj kurac, majke ti jebim učanu kuvu dolju, mršu učku mršu, mršu te nakazo puje. Language nula, understand 100%. Te ustate. Look what devil oh. Has do. E, ovo je Pečurka, bukao. Ovo je Pečurka koji igra horror igre, brad. Ja sam opet upao u turnir kod Baki. Opet si upao, izbaci ga, to je ovaj vidio je već bio, to je onaj ludak što priča sam sa sobom kad uđe. Dobro, dobro. I 7 minuti koji ubaciš. Hoću, hoću. Look what devil... Pohvalio si izleto. Slušaj, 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 slušaj šta, kako čita engleski, ko Pečurka. Ustate. Look what devil has do. Look what devil has do. Ele! Ko dođe do tog savjeta koji glasi, nikad nemoj da izgubiš... Ovo je edit, Burez! Dobar ti, čeo ti bre, neću da komentariš ovo. Pustim edit da vide ljudi zapravo, ja zaboravio koliko sam ja zapravo dobar čovjek, kad sam pogledao ovaj edit sam bio u zonu, da, stvarno sam predobar čovjek. Ako zaboraviš taj deo sebe, tu dobrotu koju pružaš ljudima, pomoć, kad postaneš u neku ruku sluga ljudima, da ih zabavljaš, da im pomogneš materijalno, kako god, nije bitno, ali da pomažeš, da služiš. Ako izgubiš taj deo sebe, ti si onda ko, ljuštura, ljuska, samo eto kao, da li si čovjek? A moram vas da pitam, ljudi. A pogledaj. Što ste mene pratili dok sam ja izgledao ovako? Ve ručice, brate, imaš ruke kao ono... One iz Auschwitza. Ja moram da vas pitam što ste vi mene pratili dok sam ja izgledao ovako. Mnogo me zanima, majke mi. Jebi ga, tad si imao dušu, brate. Da služiš. Ako izgubiš taj deo sebe, ti si onda ko, ljuštura, ljuska. Samo eto kao, da li si čovjek? Odneti tonu hrane za pse i odnećemo mu milion dinara! Hvala ti na svemu, hvala što si uz mene. Ovo je za tebe, volim te brat puno. Automobil koji ćeš moći da koristiš svaki dan, u kojem ćeš moći da uživaš, koji je lep i moći. Naravno, znači 800.000 dinara i 170 evra, nešto tako. Ovo je za vas i stvarno se nadam da će... Nekog se je dobar čovjek u sad. Hvala sad za ovo. Plavi se ti, delci, brate. A čekaj. Milion dinara za vas od mene i Vojaža i naravno moje publike koja prati ovo i 1000 evra za vas. Ne, molim. 4000 evra. A vidi ga ukraden sat. 4000 evra za vas, da, imate da se snađete dok ne stanete na noge i sve ostalo. Vidi, Dex Rakoz je popravio, ej, ej. Što me dođe do tog savjeta koji glasi... Koji sam ja kralj, majke mi. Elem! Da ne bude samo da kunemo žene, imamo sada i ispovesti muškaraca. Što nisi dao starom baki da jede? Bukalo ne, njega nisam nešto gotivio, baš je bio dečko ono, retard. Znaš. Tako da, kaže ovako. Zar se ni malo ne plaši? Danas sam mazio devojku po leđima i pisao imena devojaka sa kojima sam je prevario. Baš je uživala. Tevra, kako zove? Prozivamo realno žene koje su kurve i koje su ovo, a sad ćemo da osuđujemo muškarce koji su kurve. Ali majke mi jeziva, ovo je stvarno šok bomba, te vrat, ove likove stvarno treba ugaziti, realno. A kako se zove, mislim, ako varaš, varaj, ali nemoj da pišeš imena na leđa, ono, what the fuck, razumeš? Ele, dalje. Sinoć sam imao s komšinicom dok je moja žena njenom sinu objašnjavala matematiku. E zato njenom sinu vratu, naš, kao on je očuh, jel? To tako pretpostavljam da se to odvijalo. Ali opet šok bomba, šok bomba. Kao mogu da razumem zato što nije njegov sin, znaš ga.
Ne branimo, ne branimo, osuđujemo ljudi, jel osuđujemo? Dobro, brate, pitanje je šta bi njegova žena radila da on objašnjava matematiku komšinicima svi. Bravo, bravo, što je najveće dobro pitanje redovni. Ti uvijek postavljaš prava pitanja, brate, ono što treba. Time se bavim, brate. Bravo, bravo. Dalje. Volim moju devojku, ali svaki put kada se pozdravljam sa njenom najboljom drugaricom, poljubimo se na kvarno. E, ovaj moment mi je stvarno šok bomba. Kako ono si sa devojkom i dopuštaš da njena drugarica bude njen najgori neprijatelj i da joj to ne kažeš, razumeš? Ono, i još ti učestvuješ u tome da njena drugarica bude najgori. Tera, meni je ovo šok bomba. Nisi kao, razumem ja, to ovo je onaj kao neki fetišarski moment gde kao juriš drugaricu, razumeš ovo, ono, sve to stoji. Al tebra, meni je ovo malo slom, iskreno. Ja sam ono HC, ali ovo je, brate, baš ono slom života, brate. Ali da... Da li ima, dobro vam i osuđujem. Ljudi, jel, dobro vam ili osuđujemo? Osuđujemo. Ja osuđujem. Osuđujem. Ja moram reći da osuđujem. Izvinite. Supruga spava pored mene, a ja na Facebook gledam slike druge žene koju nikada nisam susreo u životu. Ali osjećam se kao da je poznajem cijeli život. Mislim da sam se zaljubio kao pubertetlija. Već mu je problem što supruga spava pored njega. Ne, ovo je isto slom, te vrat, ozbiljan slom. Mi samo ovo što je, ali Tijana je malo slomila što je napisala, momci, ne budite ovoliko jadni. A žene šta rade? Šta je biše bilo u ispovestima žena? Šta je ono biše bilo? Gutam spermu i onda ljubim muža. Ajde, molim te, burez. Aj, polako, ono. Devojke, ne budite toliko jadne. Ne, naravno, i jadne su i devojke i muškarci koji rade ovakve stvari. Nemamo. Ljudi, osuđujemo! Osuđujemo. Osuđujemo. Sa ženom mi ne uspjeva da zatrudni i zato sam počeo da svršavam u ljubavnicu sa posla. Ako ljubavnica zatrudni, ostavit ću ženu. Ako žena zatrudni, ostavit ću... Dobro, ovaj čovjek zna prioritete. Ovaj čovjek ima široko na cepanje. On ima, tebra, on zna šta hoće. Pa to ti je, ba. Tebra, zna šta hoće, tebra, to je ono naš. Ljudi, jel ovo osuđe? Ali fora, ako ne zatrudni ni jedna, onda je problem u njemu. Šta ćemo onda? Pa onda mora da nađe treću. Onda će mora njega za onda. Onda ne krene da svršava u psa. U kera nekog, da. Užas. Ne, dobra taktika, majke, ovo je respekt. Uvijek ima rezervu, znaš. Pre 3 mjeseca moja žena je rodila bliznakinje. Ozbiljno razmišljam da je ostavim jer sam teo muško dete, a ovako brukam porodicu. What the fuck? Ovo je već... Ne, ovo je hardcore debilana, tebra. Meni je ovo smiješno koliko je bolesno, tebra. Majke, koliko moraš budeš spaljen da pišeš ovakve stvari. Da ovako nešto pomisliš. Tebra, dobiješ 2 dece i kao... Ma, ipak, znaš, ono, bez veze, nije muškog. Kao šta je, muško ili abortus? Da. Kao, znaš. Jel'o. Imam devojku, ozbiljna veza, planiramo venčanje, a spavam sa njenom sestrom. Isakvira, ovo je respekt. Znaš kao? Šalis. Ne. Sestru na lomaču, otprilike, bukvalno, ono... Aj, drugarica, razumem, naš, niste u krvnom srodstvu. Ali tebra, da ti sestra glaba kurac koji... Bože. Ne. Osuđujem ili odobravam? Ja malo osuđujem, moram priznati. Mislim, dabalo već što je smuvao i sestru, ali osuđujem. Da. Mislim, jes, ostaje u familiji na kraju dana, a? Možda je sestra bliznakinja pa pobrka. Bravo, što je najče, to nismo uzeli obzir. Možda. E? Jel časa sestra? Uj, to je isto dobro pitanje. Nije dobro napisao ispovest. Govorili, brate. Ipak malo osuđujem. Devojka mi je p***a poludit će ko sazna. Okej, ovaj pokazuje klipove drugarima, verovatno. Da, ovo je... Užas. AAAA! Da, to je slom. Ja recimo sav kontent ono ne delim, ja volim da zadržim za sebe. Razumeš, ono... Medicinska sestra. Da. Ne, a što najjače jeste, iskreno one ženske ispovesti su mi gore, bre. To je muški su nekako ono, vanila. Meni je sve ovo vanila. Jeste jadno, ali nije hardcore. Žene su baš hardcore. Žene su nekako zlobni od muškaraca po pitanju tih stvari, jel da? Nekako baš su ono HC, brate. Ne sam. Ali ono što znam! Dobro je. Elem. Ajmo, momici, jel smo spremni? Ooo, kakav toner smo vam spremili.
Bukvalno nikoga nisam čuo jer svi pričate u isto vreme. Pa kamo? Pa niko ništa pametno nije rekao, brate. Niko ništa. Pa da, a Pečurka gdje je? Pečurka ono, Jeep Jumas čisti, jel? Jeep.